Jeste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian Games BL, danas ćemo igrati Travel in Terrorist Town, tu su Alen, Muđa i Vahid. Jeste. Jeste. Ja sam ljudi Innocent. Mi smo ljudi večeras malo poludili. A ne, mene! Priznaj Alene. Ti ga brani, ti si prizna. Ne pucajte po mene. Okej, neću pucat. Lažeš. Neću pucat. Lažeš. Ako me pukneš ti si. Lažeš. Puko me! Nisam te... On je! Ubio sam ga! Jesti ti. Propalico jedna! Propalico jedna! Gledaj šta me rade. Ti ćeš nas da zezaš, naš tim! Ja ću mu sve po facu. To! Muđa me, ti begging. Ovo muđa što... Vidimo! Sandman, ti malo dalje snimaj ovo. A gdje je toalet papir? To! I ako budeš... Serbian. Znaš ko je? Logan je, brate. Ja sam zaglavio. Serbian je 100%. Nisam stvarno, brate. Čim meni je napada, sigurno je smrad jedan. Smeje se. Serbian. Ne pucat po meni čovječe, se narvala. Serbian je. A ne! Ubili ste me. Nije Serbian, nisam ni ja, jesi. Logan. Ma Logan je sam rekao, bre. Gde? Muđa. Logan je. Muđa. Gde je Logan? Ljudi, nisam ja. Ja nisam, bogam. Muđa 100% nije. Nisam. Je. A Muđa, opet igraš ti, brate. Ne znam kako me je vratio, Serbijane. Pazi ovako, brate, Serbijane, nemoj. Serbijane. Ljudi, Serbijane. A nemoj... Serbijane. Ti si, Muđa. Ubio. Nisi. Nemoj pričat ko je. Ko si se, čovjek? Muđa, ti si mene napao isto. Šta sam te radi? Kako sam je? Bežao si, ali si me udarao, bre. Što lažiš? Koja ti žena, 100% Serbian pucao po meni. Da nisam ja. A ne, pa zašto sam šutio? To što pičko? NEEE! A šta je, opet snajper odozgo? Nije, nego ispod dole, ja sam zaglavio, nisam mogao da mrdnem i ti slučajno prošao i rokeno. Joj bože. Ko je sad terorist? Ajde lepo da priznam. Pazi kad je Logan je. Vidi potis na ploča ovdje. I Alen je. Alen! I Alen! Jeste puca peder, Alen je. Alen je. Muđa, silaz je dozgo, sad ćemo svi na Alena. I Muđa je tu. Nisam ja čovječe. A da, Loga, evo, jesam ja. Eto, ubio si me. Vahide, sad zgotove, sad svi znaju da si ti. NE! Traitor, Muđa! Jebe, slik svoj. Muđa! Sada si jebo. Jesi nas bre, zguza si nas opalio. A znao sam zato što me Bogdan pucao, znao sam da je Muđa. Alen je 100%. Alen smrad. A ko je ostao, Muđa, ja jel? U nederu. Idi tamo izdajcu jedna. Au, Alene, ja mislim da ti je pržena čorba sad, brate. E, ali problem je u tom što nemam ovaj pušku, imam... Alene, gotov si ti, sine. Ubit ću se sam. On se ubi sam, brate, ne mora niko da ga ubije. Ti si, brate, vi. Mogu se, kaj je mu što? Nisam ja. Sad ću, baš ono. Šta bi, brate? Šta ovo? Alen je. Alen. Neko me je ubio, jer sam se sam ubio. Joj ljudi, gdje sam se ja pojavio, da li je moguće bre? Gaj, svi idu da uzmu snajper, pičke jed. Pa koji snajper, ja plivam po vodi bre. Kako sam se pojavio ovdje, da li je moguće? Ene metal, vidi metal. Hoću da uzmem metal, napravim mač metalni. Pa krećemo, brate, ali ja nisam uzao ništa, imam samo močugu ovu metalnu. Pa u? Šta bi? Upukao sam Logana slučajno.
I gotovo. Ali Logan je bio! Ale ne, tvrda ti glava! Jesi dobro? Jesam. Ljudi, Logane. Ok, ljudi, prvi, čim je stiglo ono ko je ko, oma je Serbian počeo prvi da priča, znači Serbian je 100%. Ja sam... Brate, ko to pucao na mene, da li ste normalni bre? Umro sam, ali ne znam zašto nikako. Gledaj muče gore. Ostani, što pucate na mene? Ti si, brate. Probaj ga kroz šumu, muča. Nisam tetke mi iz Australije. Ti nemaš tetku iz Australije. Znači jes. Pa zato ti kažem, bro. Nisam ga nekao. Beži od mene bre, nisam ja. Je Logan je. Ja sam. Idemo na Logana. Mene strah da je Srbija. Pa ne boj se bro, nisam stvarno ja. E, ali pazi, tebi je strah, znači ti si. Ne, nisam, gledaj njegove neke teorije zavijem. Ja sam bolan ljudi, ne lažim. Pucajte se. Stani bre, a ko je tu? Ja sam. Gdje si ti? Serbijan je. 100% je Serbijan. Serbijan je. Nije muđa. Znači muđa je. Čim toliko... Muđa je bre. Ubio me. Pa vjerujem ti da je muđa. Ubio me. Gdje je muđa? Oooo, umalo. Koliko ti je ostalo healta Serbijan? 42 brate. Nisi ni ti. Nisam, nija. Pa Serbijan je. Vi me ne vjerujete, ja vam opet... NE! Ja bio obolen. Jesmo budale. Pa mene opet ubila vrata. Znaš, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!